Znači šta, kakvi su utisci, kakva je staza bila, daj da vidimo ovdje u Oplancu. Staza je bila... Nije. Samo mi nije. Na jedan nosi prije plašice, jedna napade. Neću, ne sviđa mi sada krenu. Još malo. Ajmo Kraljevo, idemo. Ajmo u cilj. Trkači po veznim brojima 241, 370. Smeš, to nije doping. Bravo, daj medalju odmah pre nego što uđem na cilj. Dajmo medalju. Super. Ajde, idemo. Ajde još malo zapni. Čekaj, drži, ma će mi spadne telefon. Ja imam 100 godina. Čuti, vrema se to čuje. Svi znaju koliko imaš godina. Ne diraj, pusti. Pusti, po moju. Ajmo Kraljevo! Ajmo Milane! Ajmo, ruke! Tako je, idemo. Znači šta, kakvi su utisci, kakva je staza bila, daj da vidimo ovdje u Oplancu. Staza je bila valovita, ali je zanimljiva. Ima malo i usporno u nekom delu, ali onaj koji redovno trenira nema problema. Što za mene nije slučaj, ali sam se maksimalno trudio. Čestitam još jednom.